Još jedna generacija učenika osnovne škole Jovan Jovanović Zmaj završila je svoje osmogodišnje školovanje i dočekala da zablista na crvenom tepihu u njima najvažnijoj večeri – maturskoj. 180 maturanata za ovu priliku pažljivo je biralo svoje odevne kombinacije koje su ponosno prošetali pred velikim brojem posetilaca koji su došli da ih vide i podrže. Kao i prethodna, kao i sve generacije koje su izašle iz naše škole, i ovo je jedna vrlo specifična generacija, jedna vrlo mirna generacija. Kada kaže mirna, mislim da su zaista, što se vladanja tiče i što se tiče ovog, bili, pa skoro da kažemo, i besprekorni, ako naravno zanemarimo dečje nestašluke bez kojih dete ne bi bilo dete, jel tako? Kao i sve ostale generacije, i oni su nama i ove godine doneli puno uspeha, svi smo se zajedno radovali tome. Škola nam je bogatija za mnogo diploma gradskih, nećemo računati sve ove na nivou opštine, ne zato što ne mislimo da su bitne, nego kažem zaista ih ima jako puno, a posebno one u gradu i republici, i mi se zaista radujemo tome. Ja pre svega čestitam svim učenicima, a naravno i mojim kolegama. Želim im svu sreću u životu i da svakako odavde odu zadovoljni i da upišu željene škole. Svako je za ovu priliku birao toaletu u skladu sa svojim ukusom, ali ipak nismo mogli da ne primetimo da su ove večeri ipak želeli da budu malo stariji. A s obzirom na to da se za maturu pripremaju od početka školske godine, unapred su znali šta će obući, tim nije trebalo mnogo vremena. Smo od samog početka znala šta ću da obučem, tako da mi nije trebalo mnogo vremena, sem za šminku i frizuru, naravno, bila sam dosta neodlučna, ali sve u svemu nije trebalo mnogo. Bukvalno dve nedelje pred maturu sam sve osmislila i eto. Šta ti je bilo bitno pri odabiru u toalete? Pa da izgledam elegantno, svečano i u skladu sa svojim godinama da izgledam. Pa nisam imao neki plan, otišao sam, probao sam, to bi se svidjelo i eto, za 15 minuta izabrao sam. Dečacima nije toliko bitno kao i devojčicama kako će da izgledaju ove? A nije, one više vole frizuru, šminku, a nama je sve jedno. Pa su lepe barve čak? Pa lepe su, našminkale su dosta, ali lepe. Vas dvojica ste najupečatljiviji, bar dečaci, večeras. Je, od kad puštate kosu, ili zbog ove večeri puštate ili... Ne, od jula, bro. Od jula puštate? Prošle godine, da. A jesi samo zbog maturske večeri ili inače ne, možeš ne, da puštate? Ne, inače ovako. A plava boja, je li to za večeras detalj ili inače? Da, zbog košulje, prvenstveno zbog toga. Jesi ti zajedno sa njim se dogovorio ili ste slučajno? Slučajno. Da, koliko si se ti pripremao za večeras? Jedan dan. Na prvi pogled čovjek bi pomislio da ste neki bend, ali koliko sam saznala, vi se niste dogovarali, slučajno ste ovaj? A, da, slučajno. Iste boje košulje? Da, nismo ni znali da ćemo obući isto boje. Jel to znači da je bordo u modi? Pa, da. I dok neki još uvek ne razmišljaju o tome koju će srednju školu upisati, mnogo je onih koji su tu odluku doneli i uveliko se pripremaju. A ovo su neke od njihovih želja. Pa u gimnaziju, pa posle na pravni fakultet. Naravno sad tako planiram, a vjerojatno se to promijeniti još. Gostiteljsku, turističku, turistički smer u Beogradu. Planiram medicinsku školu, smer za fizioterapeuta, pa tako, vidjet ćemo. Poljoprivredno. Za veterinara. Nakon ove večeri pune sjaja, radosti, smeha i dobrog raspoloženja, koje će im svakako biti jedna od najlepših uspomena iz detinjstva, čeka ih ozbiljan posao. Naime, već 18., 19. i 20. juna održat će se završni ispiti, za koje se mali maturanti uveliko pripremaju.